Dobar dan. Na samom početku želela bih da pozdravim sve prisutne, drage saradnike i drage kolege koji su danas ovde sa nama u jednoj intimnijoj i toploj atmosferi kamerne scene Srpskog narodnog pozorišta kako bismo najavili još jednu premijeru. U pitanju je predstava Dragi moj lažljivče po tekstu Jeroma Kiltija u režiji gospodina Tibora Vajda. Ona će premijerno biti izvedena 20. decembra na kamernoj sceni sa početkom u 20:30 časova. Danas su sa nama gospodin Aleksandar Saša Milosavljević, upravnik Srpskog narodnog pozorišta, gospodin Žarko Dimić iz Sremskih Karlovaca, reditelj Tibor Vajda i naravno naši glavni protagonisti predstave, gospođa Gordana Đurđević-Dimić i Miodrag Petrović. Ubrzo će nam se pridružiti i gospodin Aleksandar Gajin, direktor drame Srpskog narodnog pozorišta. Budući da je sama drama jedan rezultat zajedničke saradnje između Kulturnog centra Sremskih Karlovaca i Srpskog narodnog pozorišta, gospodin Saša Milosavljević će nam reći na samom početku nešto više o samom projektu. Hvala lepo. Bilo je to 1995. godine kada me Žarko Dimić pozvao u Karlovce, u tadašnji hotel Prem, da se sretnemo, bio je ili kraj maja ili sam početak juna. Da razgovaram, a ja tad nisam imao nikakve druge poslove u pozorištu, osim što sam bio pozorišni kritičar i selektor Sterinog pozora. I Žareto, predlog je bio da počnemo da razmišljamo o osnivanju pozorišta u Sremskim Karlovcima. I ako se ne varam, a evo, Žara je tu pa će me ispraviti ako grešim, prvobitne ideje njegove su se vezivale za tradiciju gimnazijskog, školskog pozorišta, što je meni, priznajem, ličilo i zvučalo pomalo kao pravljenje amaterskog teatra, a ja nemam ništa protiv amaterskog teatra, ali smatram da Karlovci zaslužuju profesionalno pozorište i profesionalnu scenu. Mi smo se tada rastali bez nekih zaključaka, osim jednog, a to je da bi nekako valjalo u celu priču uključiti Srpsko narodno pozorište. I evo rez od ovoliko godina, Kulturni centar, Karlovačka umetnička radionica, realizuje projekat sa glumcima Srpskog narodnog pozorišta u režiji Tibora Vajde u prostorima Srpskog narodnog pozorišta i ovde će biti i život te predstave. Ili da tako kažem, jedan deo života te predstave će biti i na ovoj sceni. Ako ta predstava bude živela samo u Srpskom narodnom pozorištu, neće valjati. Neće valjati za predstavu, valjaće za glumce, valjaće za Srpsko narodno pozorište, ali smisao jeste u tome da ova predstava bude zamajac, da da energiju i da krila Karlovcima i da Karlovci budu ono što i treba da budu jedno od središta pozorišnog života ne samo Vojvodine, nego i Republike Srbije. Svi koji ste bili u Karlovcima, mislim da ovde nema nikog ko nije bio u Karlovcima, poželeo je da nekog dragog i voljenog i nekog koga poštuje dovede u Karlovce da mu pokaže taj biser, grad biser. E, tom gradu biseru nedostaje scena. U tom smislu Srpsko narodno pozorište je budući ne samo partner, nego i koproducent svega onoga što se budemo dogovorili da treba da nastaje kao, nadam se, posle ove predstave ne samo podrška, nego direktna realizacija ustanovljene scene umetničkog pozorišta u Sremskim Karlovcima. Gde će biti potražena logistika
u Karlovcima, ako ne u Srpskom narodnom, dakle, gde će Karlovčani potražiti logistiku, ako ne u Srpskom narodnom pozorištu, u svakom pogledu, i u kadrovskom, i u tehničko-tehnološkom, i u svakom drugom. I odavde iz SNP-a treba baciti, odnosno ovde u SNP-u treba baciti tu udicu, da upotrebim taj izraz, na koji će se hvatati publika, ne samo karlovačka, jer uveren sam da će i mnogi Novosađani, iako im je blizu Srpsko narodno pozorište, poželiti da odu baš u Karlovce da gledaju neke predstave. Evo ovu predstavu, na primjer. Tako da, eto, drago mi je da smo sarađivali, a još draže mi je i još sam srećniji zbog toga što ćemo sarađivati. I moram da kažem još jednu stvar, ne želeći da pokvarim svečani i lep povod zbog kojeg smo se našli. Pozorišnom životu u ovoj zemlji je mnogo teško. Vi koji dolazite u pozorište i gledate predstave, i imate sreće da gledate dobre predstave, ne osjećate koliko je teško. Pozorišni život u Srbiji, možda će ovo zvučati i preterano i ružno, ali verujte, znam šta govorim, je pred najvećom krizom pred kojom se našao još od vremena putujućih družina. A to je prošlost srpskog pozorišta koju često doživljamo kroz anegdote kao veselo. A samo ti nesrećni glumci koji su obijali pragove mehana i za jedan obrok igrali predstave, znali su koliko je teško biti pozorišni umetnik u tadašnjoj Srbiji. Tada je prošlo više od 100 godina, a Srbija se ponovo suočava sa zahtevima da ono što se stvara u pozorištu, pa i Srpskom narodnom pozorištu, podleže zakonima ponude i potražnje, tržišta, dakle, nudi se komercijalizacija u kojoj će se izgubiti samo biće umetnosti, a bojim se da nećemo imati šta da ostavimo pokoljenjima koja dolazi. E, upravo zato treba ovako pametno birati komade koji će s jedne strane biti prijemčivi za publiku, a s druge strane svojim umetničkim kvalitetom garantovati i biti onaj lenger koji nas vezuje za ozbiljnu tradiciju, jer srpsko pozorište ima ozbiljnu tradiciju. I ima važnu tradiciju, iz te tradicije je nastajalo mnogo toga, a jedan od lengera do sadašnjih je bilo upravo Srpsko narodno pozorište. Evo, ta energija, ta tradicija i sve što ide uz tu tradiciju, pre svega odgovornost, delimo sa prijateljima iz Karlovaca u nadi da ćemo šireći mrežu umetnosti teatarske braniti pozorišni život Srbije. Hvala vam. Hvala vam najlepše. Ova priča svakako je značajna zbog toga jer svaki novi projekat, naročito ukoliko je to uspešan projekat, jeste veliki korak i za pozorišnu umetnost i za uopšte kulturni svet u našoj zemlji. Pa, gospodine Dimiću, ako možete li nam reći nešto više sa vaše strane o realizaciji ovog projekta? Ja prvo sve da vas pozdravim i posebno bih da se ispred Karlovaca i Kulturnog centra, kad kažu ispred Karlovaca, dakle ispred CV Varoši i Kulturnog centra koji su ovako napravili jedan partnerski odnos sa Srpskim narodnom pozorištem, zahvalim Upravnom odboru Srpskog narodnog pozorišta, direktoru, to je upravniku Milosavljeviću, koji su našu izuzetnu volju da stupe ovako jednu, da kažemo, koprodukciju, gde Karlovci, osim svoje tradicije, nešto vina i dobrih želja i lepog plana, nisu u suštini ponudili ništa, ali smo ponudili ljubav i trud i mislim da je i to dovoljno. Naravno se zahvalimo i direktoru drame Aleksandru Saši Gajinu, koji je ovako izašao u susret kada je sva logistika bila u pitanju. Naravno, svi glumci su iz Srpskog narodnog pozorišta i režiser je jedan sjajan čovjek ovdje pored mene, to je Tibor Vajda. Kad se vratio malo u prošlost, treba da znamo da je ovo jedan izuzetan dan, pre svega za Sremske Karlovce, mislim i za srpsku kulturu, a reći ću vam i zašto.
Prvo, ovo je 278 godina od prve predstave kada je začet savremeni modern teatar kod Srba. Podsjetit ću vas, 1736. godine, Mendokon Začinski, Sremski Karlovci, prva savremena predstava. I danas, znači 2014. Tibor Vajda i ponovo jedna ozbiljna profesionalna predstava u Sremskim Karlovcima, naravno u koprodukciji sa Srpskim narodnim pozorištem. To je jedan okvir cele te stvari kada je potrebno da, ako hoćete idete u Evropu i hoćete budete deo nje, a mi to jesmo, samo što moramo da ponavljamo kao Švaba Travala, da idemo negde, a mi smo već tu, znate, kao kad im rekli sad idem da otputujem u Čortanovce, pa je sad to negde, a ti si u stvari tu. Ili ideš u Karlovce iz Novog Sada, ti si tu. U svakom slučaju, Evropa prepoznaje datume, godine i tradiciju i mislim da je ovo jedan značajan događaj, obzirom da se, dakle, iznedrilo Srpsko pozorište, Srpski teatar, upravo i Sremski Karlovac. Upravnik Milosavljević je dobro primetio, to su bila takozvana, da kažemo, školska pozorišta koja su trajala po nekoliko dana, apropo Galeba koji traje 7 sati, jedna predstava koja se igra u Austriji koja traje 9 sati, nedavno se gledao na ovom, ako ste gledali Dnevne kulture. Dakle, 3 dana su kod mitropolita odlazili, u 3 dana graždani karlovački, da gledaju đake latinske škole koji su s Kozačinskim igrali predstavu, pod bakljama, naravno, nije bilo osvetljenja i tako dalje. S druge strane, moja malenkost je začela jedan projekat 96. godine, upravo kada smo upravo kad Milosavljević izvali, dođu Karlovci da nam svojim iskustvom pomogne. Nažalost, desilo se ono što se desilo, bombardovanje i tako dalje, mi smo počeli da gradimo pozorište u Karlovci. I to najmodernije pozorište toga vremena, tada je ministar kulture bio Nada Popović Perišić, a njen pomoćnik je bio Vasilije Tapušković, jedan divan čovek. I mi smo za to vreme poručili i dobili opremu iz Holandije da Karlovci trebali da imaju najmodernije teatar, to je pozorište u Srbiji. Desio se rat i ljudi iz te firme, kolegi i tako da su nestali. Oprema je ugrađena u Jugoslovensko dramsko pozorište koje je pogorelo tada tih godina, ali ideja nije nestala iz Karlovca, iako su i malo mesto, a i Karlovci u suštini, kako reče Crnjanski, bili su neko ljubavno predgrađe Beograda, a sada su ljubavno predgrađe Novog Sada, iako ja volim da kažem da to sasvim obrnuto. Malo se šalim u tom pravcu. Mi smo zadržali i sačuvali scenu pozorišta u Karlovcima koje treba samo da se opremi. Dakle, nekadašnji bioskop je izbetoniran, isprojektovan, urađen i mi ćemo sledeće godine, zahvaljujući ovom potezu, ovom prvom koraku koji smo napravili, zahvaljujući pomoći i podršci Srpskog narodnog pozorišta, da kažemo velikoga brata, sledeće godine očekujem jednu koprodukciju, naravno takođe ćemo angažovati gospodina Vajdu i za to, i glumce Srpskog narodnog pozorišta i logistiku u partnerskom jednom odnosu, da se ta scena obnovi i da počne da radi. Ideja gradonačelnika i moje, Milenka Filipović i mene, da se to odigra u ovom ambijentu kakav sada jeste. To jeste beton sa konstrukcije i tako dalje, ali može da primi 350 publike i dakle možemo da napravimo jedan događaj koji će biti za sada tajna, iako znamo šta ćemo da uradimo i naravno ne znamo kako, ali ćemo u tom partnerskom odnosu saznati i tako dalje. Imamo podršku, kao i u ovom projektu, pored Srpskog narodnog pozorišta, to je pokrajinski sekretarijat za kulturu i informisanje i jednog divnog i genijalnog čoveka, mog prijatelja, to je našeg prijatelja Slaviše Grujića, koji ne pitajući kada su Karlovci u pitanju i ova naša, da kažemo, bratska veza, i pomogao skromnim sredstvima, naravno mogu i da kažem kolike iznose stava, dobili smo pomoć od 375.000 dinara da možemo platiti u pripremu našim glumcima, mi smo to uradili i naravno očekujemo, to je dobili smo podršku i za sledeću godinu istu stvar. Dakle, ovo je samo prvi korak ka nečemu što ćemo raditi. Da vam kažem odmah, moja malenkost, ja sam istoričar po struci i suprug ove divne glumice i žene ovde koja je pored mene, koja igra glavnu ulogu, jednu od dve glavne uloge, dakle, i žensku glavnu ulogu, a jedina je ženska i Miodraga Petrović koja igra glavnu mušku ulogu. Moja je podrška u tome da dam logistiku i da se to krene. Zašto? Želja mi je, a vidim, pošto se kreće među glumcima, to sam govorio i Gajinu i upravniku Milosavljeviću, glumci u Srpskom narodnom pozorištu čini mi se malo igraju. Dakle, treba naći svakakav odnos, a ti partnerski odnosi su sve popularniji u Evropi, a ne samo ovde kod nas u Srbiji, da se iznađu sredstva, jer Milosavljević je jednoj stvari u pravu. Pozorište je u velikoj krizi, ne samo pozorište, nego kultura uopšte. Ove ideje o zabrani zapošljavanja, o smanjivanju sredstava,
da je ministar ne zna šta će, pa i samo, ne samo pozorište, već i muzeji, pa vidite kakva je filmska, nazovemo po znacima navode, industrija u Srbiji, prodavanje filmskih studija na Košutnjaku i tako dalje. Znači, jedno opšte rasulo i mi, ljudi nekog digniteta koji imamo, gde računam sve nas ovde i vas ovde zajedno, moramo da damo sve od sebe, a to sačuvamo. Mi ako ne sačuvamo naše nacionalne institucije, a i one institucije po lokalu, mi ćemo izgubiti tu energiju, izgubit ćemo fleksibilnost i nestaćemo. Ukratko, pokušaj da vam objasnim, da vas malo ugnjavim danas, da imate vremena kao istoričar. Mi kada smo izgubili Bosnu, Hercegovinu, Crnu Goru, Liku, Dalmaciju i tako dalje, mi smo izgubili priliv stanovništva koji je bio stalno živ, koji je bio inteligentan, koji je bio snažan i otporan. Šta to znači? To znači da su ti ljudi dolazili, znači to su bio porodice sa 10 i više dece, dolazili su u centre kao su Beograd, Novi Sad i nudili jednu novu energiju i snagu. Više tih priliva nema. Ono što je još valjalo, izašlo iz ove zemlje, napolje, na zapad, već kuda se ljudi snalaze, prežive, i ostalo nas je vrlo, vrlo malo u beogradizaciji, novosadizaciji, da ne nišizaciji, i da ne pišem u kakvim izijacijama. Ovo malo što nas je ostalo je, čini mi se, i suviše nekako, što kaže upravnik Milosavljević, malo da sačuvam ono što je vredno i treba sačuvati. Dakle, mi nemamo javno mnjenje, nemamo snagu javne kritičnosti kao nekad, uglavnom su se i pomerli, neki u posljednje vreme, kad je teatar u pitanju, pokojni Jovan Ćirilov i tako dalje, Dejan Medaković kad je u pitanju istorije umetnosti, i mi to sve moramo iznova da stvorimo. U tom novom stvaranju, nekakve, da kažemo, elite, koje treba da bude glas razumom narodu, su i ovakvi projekti da su mi danas. Dakle, vratim se na početak. Ja kao istoričar sam tu da pomognem, jer imam želju i shvatam šta je nevolja. Sad ćemo pokušati posle ovoga pozvati nešto druga tema, to je Istorijski institut Vojvodine. To mora, znači, idemo i u tom pravcu da pokušamo da tu okupimo nekakvu snagu. Dakle, uz vašu pomoć i mi sami moramo da uzmemo stvar u svoje ruke i da uradimo nešto. Se vratimo na predstavu. Ono što je veoma interesantno za ovu predstavu jeste da je Jeremy Kiltija preveo niko drugi nego Tibor Vajda. Dakle, i to ga je sjajno preveo u odnosu na prošli prevod gospodina Radomira Dragoslava Andrića, je tako. Tibor Vajda ga je zaista jezik osvežio, savremenio i kad uporedite ta dva prevoda, zaista svaka čast. Ovo je mali, ja ga zovem Mali Čovečuljak, naš prijatelj koji je ovako jedan genijalac, sedi i čami ovde u Novom Sadu, došao do penzije, uopšte nije imao situaciju, to je niti priliku da da ono svoju energiju da se izrazi na pravi način. Mislim da ćete razumeti šta sam sada rekao kada budete videli premijeru u subotu i mislim da Tibor Vajda negde u 70. godinu zaista mu se otvaraju vrata da radi prave stvari. Zato smo ga i angažali za onaj drugi deo projekta koji ćemo, nadamo se, raditi sa upravnikom i direktorom drame sledeće godine, dakle 2015. Mislim da će situacija biti drugačija. Mi smo, da kažemo, dockant krenuli u ovu aktivnost ovog projekta, to je krajem godina kada su svi fondovi ispražnjeni, kada ne možete konkurišiti kako treba, nego se snalazite preko nekakvih rebalansa, zbog toga sam istakao značaj ulogu i zahvalnost Slaviši Grujiću i pokrajinskom sekretarijatu koji su tako, što kaže, po znacima navoda preko veze pomogli sve ovo. Dakle, imamo dve stvari. Imamo misiju koju nosi ceo ovaj projekat, imamo jednu saradnju između Centra srpske kulture i duhovnosti, to je Srpskog Siona i Srpske Atine. Ja sam kao Karlovčanin svima vama zahvalan, a znam da ste svi na neki način Karlovčani kao i ja. Mislim da će ova stvar uspeti, da ćemo se radovati na ovim scenama, na ovom prostoru scene kamerne Srpskog narodnog pozorišta i ponekad u Sremskim Karlovcima po potrebi. Mi ćemo večeras imati predpremijeru u Karlovačkoj gimnaziji, ko hoće može da dođe u 19 časa u svečanoj biblioteci, dakle u jednom ambijentu koji je vrlo neobičan, mislim da priliči ovom događaju, da Karlovčani, iako nemaju scenu, a imaće, imaju, a nemaju, kako da kažem, mogu da pruže za ovako male predstave po obimu kamernog sadržaja nešto što je ekskluzivno. Da pomenem takođe da su se upomogli Karlovački vinari, tako da će te piti za premijeru subotu Bajlova vina, a večeras ko dođe piće vina gospodina Đurđića i njegovu rakiju, i njegovu bermet i tako dalje. I to je to. Opšte, Sremski Karlovci se sad pojavljaju samo kao, da kažemo, patron bez ikakvih
sredstava, rekao sam, nisu mogli da izdvojimo ništa, ništa nije planirano, ali za sledeću godinu u našem skromnom budžetu se planiraju neka sredstva. I još jednom, dakle, velika zahvalnost Srpskom narodnom pozorištu, upravnom odboru, upravniku Milosavljevića, direktoru drame i naravno pokrajinskom sekretarijatu za kulturu. Mi Karlovčani toliko, nadam se da smo započeli nešto što može biti dobra stvar ako se jave vremenom Kameničani ili Irižani i neko ko još bude imao bolje želje za naravno male projekte koji su jeftini i tako dalje. Hvala. Hvala vam najlepše. Želim da pozdravim gospodina Gajna koji nam se priključio među vremenu. Ono što je karakteristično za ovu predstavu jeste da to nije bio izvorno dramski tekst. Znači, Jerome Kilty je tu napravio jednu adaptaciju na osnovu prepiski, odnosno ljubavnih pisama između Bernarda Shawa i Patrick Campbell. Tako da ono što je značajno jeste da je ova predstava vrlo brzo zaživala na svim svetskim scenama, igrana je u preko 100 zemalja, pa je čak bila i na repertoaru Ateljeja 212 pune 34 godine. Da li mi možete nešto reći u značaju izvođenja ovakve jedne predstave sada na sceni Srpskog narodnog pozorišta? Zašto bi ta predstava bila primamljiva za publiku? Vi kao dugogodišnji glumac iz vašeg sopstvenog iskustva možete reći uopšte kada je u pitanju jedna priča o ljubavi koja je duo drama ujedno, u kojoj dominiraju dva glumca, šta je to što ovakva predstava može ponuditi publici i ljubiteljima pozorišta? Hvala. Pa najpre ono što nudi jeste dva odlična glumca, a to su Gordana Đurđević i Miodrag Petrović. Jedna, čini mi se da nema bolje podjele u Srpskom narodnom pozorištu od te. Tako da ja nisam imao nikakvu dilemu kada su oni ponudili taj projekat da se igra kod nas, da taj projekat treba izvesti. Pretpostavljam da možemo još malo govoriti o Kiltiju, zato što je on bio glumac koji je umro veoma star u 90. godini, pre nekoliko godina. Komad je, ako bih mogao tako da kažem, zaživeo isto kao što će ovaj komad večeras zaživeti, to je da je igran čitajući u bibliotekama univerziteta u Americi. Pa je popularnost stekao prvo tim čitanjem tih pisama, da bi onda Kilti i njegova supruga, koja je takođe bila glumica, to, kako da kažem, uprizorili, on je to napisao i onda je taj komad igran gotovo sto i nešto država. Tako da, mislim o kvalitetu samog komada, ali ne treba govoriti, to je upravo, ovo upravo pokazuje to. Osvrnuo bih se još eto na ovom saradnju, tako da kažem, ako ovo bude inicijacija za stvaranje jedne kulturne ustanove, pa makar bila ona pozorišna ili ne pozorišna u ovoj zemlji, u ovakvoj krizi je naravno samo po sebi veliki događaj. Scene, dobro. Druga stvar je da nemamo nikakvu dilemu, Gordana i Miodrag, ovo nije prvi projekat koji su radili, tako da kažem, van SNP u smislu off nekih projekata. Ja smatram da nema razloga da igraju svoje projekte na drugim mestima, a ne u svom matičnom pozorištu, i pozorište u tom smislu otvoreno ne samo za njih dvoje, nego i za ostale naše umetnike. To će biti jedan od načina kako da dođemo do novih premijera i do novih saradnji, s tim da naravno to bude na obostrano zadovoljstvo i na kraju krajeva obostranu korist. Mislim da će ova predstava imati dug život, možda ne mogu da sudim da li će to biti kao prethodno izvođenje u Ateljeju 212, ali da će sigurno imati publike u to, uopšte ne sumnjam, a eto i dočekuje Vajda penziju da radi u Srpskom narodnom pozorištu. Ja bih samo nešto dodao da se referišem na vašu konstataciju da je predstava nešto godinu u Ateljeju 212. Ja sam gledao tu predstavu u Ateljeju 212 i u toj predstavi su igrali Radmila Andrić i Mihajlo Mika Viktorović. I Mika je igrao dok god je mogo da govori. Dok god je bio u stanju da govori, nažalost, pred kraj života više nije mogao da govori zbog bolesti. I to je bilo jako veliko uzbuđenje zato što su dvoje sjajnih glumaca jednu ljubavnu priču, jednoj ljubavnoj priči dali dimenziju dramsku. I koliko god delovalo jednostavno da to može da se čita ili govori i razmenjuju replike, to nije slučaj sa ovim tekstom. Ovde su neophodni, ozbiljni glumci koji imaju tu, ako hoćete, i harizmu da jednu laganu priču, na izgled, svedenu na ljubavni odnos,
uzdignu do dramskog nivoa, jer oni tokom predstave prestaju da budu istorijske ličnosti i postaju ličnosti koje mi gledamo uživo pred sobom. I zato mislim da ova predstava već unapred daje odgovor Aleksandru Gajinu da ovo ima sve elemente da bude dugoveka predstava. Hvala. Hvala vam. Gospodine Vajda, vi prvi put sarađujete sa Srpskim narodnim pozorištem, tako da ova predstava predstavlja i simbolični ulazak na scenu SNP. Zanima me, budući da je ova predstava širom sveta bila ocenjena kao komad koji ne liči ni na jedan drugi, kao scensko čudo, šta je to što vas je navelo da budete reditelj upravo jedne ovakve predstave? Da li je ta njena popularnost možda bila veliki izazov da vi donesete nešto novo u njenoj reinterpretaciji ili su razlozi bili neki drugi? Lep pozdrav svima. Ovako. Jeste, uspeo sam da režiram 108 predstava mimo Srpskog narodnog pozorišta. Nisam ulazio sve do sada, ali nema veze. Mislim, na mlađima sve to ostaje, pa tako ćemo i nastaviti. A ova predstava je zapravo ono po sistemu uradi sam. Pošto mogu sebi da priuštim to, da prevedem sebi tekst koji bih da radim, jeste da srpski jezik ne mogu da uvrstam u maternje jezike moje, mogu da budem Poljak, Čeh ili Mađar, ali baš Srbin nikako, ali sam nekako uspio da savladam i taj jezik. I sad ću da dam odgovor na to šta traži ova slika ovde, jer bez lektorke ja ne bih bio siguran da to što sam prepevao ili preveo jeste u duhu srpskog književnog jezika. Ja se jako dobro snalazim na Futoškoj ili na Ribljoj pijaci i znam srpski, ali ne smem za sebe da tvrdim da mogu da iz ruke dam neku knjigu koja ili jedan tekst koji će biti baš u duhu srpskog jezika. Pa da to sve bude u duhu pisama, zamolio sam Mariju Sudar da mi kaže šta je ono što smo uradili zajedno i onda je rekla ovako, da je ovaj moj prevod bliži Kiltijevom originalu od prethodnih koje je imala prilike da čita, da je jezik visokog stila, da je slika te epohe, nema neologizama i žargona, ima inteligentnih dosetki, nema vulgarnosti, jezik je živ, dinamičan, lepršav, privlačan, inteligentno intrigantan, mi odražujem. Ne trpi improvizaciju, nema seksa, nema tuče, nema psovki. Znači, davno nestala nežna, intimna epoha kada su se još pisala pisma. I to ljubavna pisma. E sad, da se vratim, ja ne volim Goethea, ali moram da ga citiram. Goethe je jednom dok je bio u Weimaru ministar za kulturu rekao narodu ne treba dati ono što traži, nego ono što bi trebalo da traži. Uvijek sam želeo da dokažem da je pozorište elitistička stvar. Ona vrhunska dostignuća jesu za određen odabran broj ljudi. Ima pučkog pozorišta, ima svega, znamo od Ikernofreta, do danas ređala su se razna pozorišta, ali ja sam nekako želeo da pravim predstave koje će se obraćati određenom sloju ljudi koji hoće da razmišljaju, koji mogu da osete i koji znaju šta je to katarza. Ja ako izađem iz pozorišta da nisam lupljen u glavu ili u dušu s nečim, onda bolje da nisam ni ulazio i ne volim da gledam kretene, idiote na sceni. Hoću da vidim ljude koji su vredni, važni, bitniji od mene, da se ugledam na njih. E sad, Šo i gospođa Ken stvarno jesu to. I ako je tražiti neki razlog zašto sam se opredelio za ovo i da prevedem i da dam da mi iskasape onaj moj jadni srpski jezik i da nastane ovaj tekst koji sad govore na sceni, to je to što sam želeo da učestvujem u nečemu što Srpsko narodno pozorište realizuje na tom nivou, u tom stilu, u tom tipu scenskog izvođenja nečega što ja preferiram i što vrlo rado gledam. Ako naiđem na neke koji to isto tako osjećaju, predstava će imati uspjeh. Ako ne, onda sam negde omanuo, ali ne u izboru, nego u izboru publike.
ili neću da kažem vreme, pošto vreme ne priznajem kao kategoriju, ljudi čine epohe i ljudi čine vreme, ako je nama sada nivo zahteva toliko nizak da nam ovo ne treba, onda neću raditi ovo, ali neću raditi u pozorištu. Ili te stvari, zato što mislim da vredi, a ovo je četvrto pozorište koje osnivam. Radio sam prvu predstavu na Osadskom pozorištu, radio sam prvu predstavu na sceni, mađarskoj sceni Somborskog pozorišta, radio sam prvu predstavu na sceni 13. u Prištini, koja je bila koprodukcija ili već neka saradnja između radio televizije Novi Sad i Prištine, e, i sad sam ovde u Sremskim Karlovcima. Pa, ako se osreći, onda ćemo imati pozorište i u Karlovcima. U Prištini, nažalost, nemamo, ali zato u Novom Sadu, hvala Bogu, ono radi vrlo lepo i vrlo dobro, a što Somboru nije trebala mađarska scena, to je njihov problem. Eto, to bi bilo ovo odgovor, baš ne i najkraće. Hvala vam. Izvijete, sada da dodam, omanuo sam. Tibor Vajda je, dakle, urednik pozorišni u kulturnom centru, dakle, sve je njemu prepušteno i u budući će on da vodi taj račun, ja sam sam prvi put jedini da predstavim ceo projekat, znači Tibor vodi sve i sa njim, u budući će upravnik Novosadović i Saša Gajin imati ovaj posao sa Tiborom. Onda ja da dodam toliko, to je sve posao koji je više administrativan, organizacioni. Ja bih želeo sad ovako na startu svoje karijere u Srpskom narodnom pozorištu da se pokažem kao reditelj. A ovo, ako uspe ova predstava, onda ću vrlo rado da učestvujem u svim drugim projektima. Ali dajte prvo ovo, pa ako tu prođemo kako treba, onda... Ajde, volim te samo ispričaj anegdotu. Zašto nisi do sad radio u SNP? To je jako lepa anegdota. Pa nisu me zvali, a ne, bio si ja pozvan. Ja se nisam nudio. Bio si pozvan. Pa dobro, zvali su me, a to još onda kad sam izašao sa akademije, pošto sam u Beogradu završio akademiju, to sam da citiram i profesora Kleina koji je uvek govorio, a šta ću ja od toga da vidim na sceni? Ništa ga drugo nije interesovalo, a šta ću ja od toga da vidim? E, u tome se razlikuje ova naša predstava od onih predstava izvođenih u Pešti, u Beču, u New Yorku ili već gde u Americi, što se tamo čitalo. E, ovde se ne čita ili se vrlo retko čita, nego se negde u nekoj sferi gde duše mogu da se sretnu i da imaju vrlo intimne i vrlo direktne kontakte, to igramo u ovoj predstavi. Naravno, ono što ovde piše, bez vulgarnosti, bez psovki, bez seksa, ali to što čovek i dva odabrana lika, dva bića koji su potpuno nadprosečna, mogu sebi da ostvare, da budu u svom životu jedan drugome plus, a da nikome ne budu minus. To je jako teško uraditi, ali ovde se to desilo. A da se vratim sada na to, kad sam izašao sa akademije s diplomom, zatekao sam Mišu Hadžića i Ištvana Nemeta, dva dobra prijatelja u to vreme, direktora dva pozorišta, Novosadskog pozorišta i Srpskog narodnog, i kažem, evo, gotovo, sad sam ja reditelj. E, fino, kaže Miša, sad ćeš doći kod mene da režiraš u SNP. Rekao, važi, profesionalac sam, potpišemo ugovor, pa radim. Koji ugovor? Tebi je čas da radiš u Srpskom narodnom pozorištu, radit ćeš kod mene besplatno. Pa rekao, ne smem to da radim čisto zbog branše, kako ću ja sada kao profesionalac bez ugovora, pa svi će me ispilati. E, onda nećeš. I niti me je on zvao, niti sam se ja nudio i eto... Ali usud koji ti je odredio Miša Hadžić te tu danas prati i opet nemaš ugovor i honor. Tako da, mislim, ima sve, ima svoje zašto i sve ima svoje posledice, ali eto, sad sam tu, pa vidjet ćete da li je Miša bio u pravu i da nisam trebao da uđem u SNP ili je možda on pogrešio, pa sam trebao ranije. Sad ćemo vidjeti. Eto, dajem vam na uvid, procenite kad bude bila premijera, da li je trebalo da dođem ili ne. Hvala vam najlepše. Goco, mi održavamo priliku, vas pozdravljam. Ova godina je možda značajna iz više razloga. Ja bih naglasila da, ako se ne varam, tačno je 40 godina od vašeg dolaska u Novi Sad.
A s druge strane, ova godina započela je vašu međusobnu saradnju na još jednoj predstavi, Srce više nije moje, po tekstu Gorana i Brajtera, a sada bliži se kraj kalendarske godine i vi ste ponovo u jednoj drugačiji saradnji na ovoj predstavi. Da li možete reći nešto više kako je sve teklo, kako je tekla saradnja i u čemu je u stvari čast igrati jednu ovakvu komadu? Ja ću samo reći kratku jednu polurečenicu. Bila je između te dve predstave još jedna, ostavite poruku, gde smo igrali zajedno, a sada dajem reč Koci. Ranije sam verovala da se najveće životne bitke bio u mladosti, ali ne. Kada ostarimo i kada naša pomoć više nikome nije potrebna, borba za život, besni li besni. To je rečenica koju izgovaram u ovom komadu i to bi mogla da bude i rečenica koja se odnosi na moj život, umetnički život u Srpskom narodnom pozorištu. Naprosto dođete u neke godine kada zauzimate, recimo, taj drugi neki ešalon, kada vi ste, više niste zanimljivi ni rediteljima, ni kolegama glumcima, prosto vas svrstavaju za neke, ajde da kažemo, epizodne uloge mama, baba, tetaka i tako dalje. Međutim, čovek u sebi osjeća želju i potrebu da igra dalje. Tako da smo mi stupili u jednu vrstu borbe za umetničku egzistenciju na alternativnim scenama, na scenama izvan Srpskog narodnog pozorišta. I najpre je to bila scena rađena u mađarskom pozorištu Srce više nije moje. U svemu nam je naravno pomogao i grad Novi Sad, sekretarijada za kulturu. Ovoga puta je uskočila pokrajinsko izvršno veće i Slaviša Grujić. Tako da smo realizovali dva izvanredna projekta. Poznato je da glumci najviše vole probe, poznato je da uživaju u tome i nama je pružena ta prilika i prosto privilegiju smo imali da prođemo kroz dva izvanredna i različita procesa. Trebalo bi kvalitetom ovoga što radimo to i da opravdamo. Nadamo se da će biti tako. Završi. Pa evo, ja bih rekao, pošto je Gordana počela citatom, da kažem, tačka, nema više. Pošto su svi sve rekli, i Milosavljević, i Gajni, i Dimić, i Vajda, htio bih da kažem da je sve počelo početkom ove godine, mi smo tragali za nekim tekstom, onda uleteo i Brajter, ovo smo ostavili, dali smo prednost tada domaćem piscu. Međutim, inicijativa je krenula od jedne divne žene, Sanje Pamfilov iz Karlovaca, ona nam je predložila ovaj tekst, pa je mene ubeđivala da igram sa Gordanom, a Gordan ubeđivala da igra sa mnom. Nije trebalo da nas ubeđuje. Dakle, pominjem Sanju i pominjem potpukovnika Dragišu Savića, koji je tu u organizaciji rezervnih vojnih starešina, gde smo obavili glavni deo posla, čitaće probe. Uvek je nas je dočekivao kafom, ispraćao pićem, tako da je red da ga pomenemo. Dakle, u svu zahvalnost i pozorištu i pokrajini, ono još i Karlovcima, ja? Znači, tu su Dragiša i Sanja. Ja mislim da nema šta više priča. Dođite večeras u Karlovce, bit će dobro vina od predstave. I dobre predstave od vina. Hvala vam najlepše. Ja bih samo još jedno pitanje postavila. Evo, krenut ću ja sa jednim citatem. Neko je rekao da je kretanje na sceni disanje. Ja mislim da je to u vezi sa ovom predstavom i tekako, jer budući da je reč o duo drami, mislim da su ove uloge bile prilično zahtevne u tom smislu da ima mnogo teksta, mnogo scenskih pokreta, različite mimike, gestikulacije, pa me zanima u kojoj meri je to sada bio izazov za vas i da li možete nešto reći uopšte o svojoj ulozi u ovoj predstavi. Ja igram gospođu Patrick Campbell,
To je svojevremeno velika zvezda engleskog teatra, pa mogli bismo reći i filma, zvučnog filma. Njene uloge možete vidjeti na YouTube-u, možete okrenuti Patrick Campbell, glumica, i vidjet ćete kakva je to interesantna osoba, tako jedna korpulentna, tako tapacirana jedna dama, koja privlači pažnju i prosto kupi pažnju u svakom kadru u kojem se pojavi. I imate jedan njen snimak iz 29. godine u kojoj ona govori o umetnosti govora i umetnosti glume. Toliko je slatka u tome što govori, da prosto ne čudim se ovom suvom vegetarijancu koji se zaljubio u tako finno tapaciranu, dražesnu ženu, pritom jako temperamentnu, Italijanku poreklom, i koja ga je vrtela oko malog prsta, ali više svojim načinom razmišljanja nego svojim nekim frivolnim ponašanjem. Bila je nemirnog duha, ali ono što je mene privuklo, to je njena sudbina. Ona je umrla u bedi sa naznakom bez zanimanja, bez poziva, zaboravljena od svih, u krajnjoj bedi. Podseća me na jednu glumicu čiju sam nagradu dobila, sa njenim imenom, da, Žan Kostokić, i ovu ulogu posvećujem Žan Kostokić, jer nema prepiske između Nušića i Žan Kostokić, i nisam sigurna, u stvari sigurna sam, da ću portret Žan Kostokić negde uglaviti na sceni, barem večeras, u spomen biblioteci Karlovačke gimnazije, jer su njih dve umrle, u razlika je 4 godine možda. Vrlo su slične bile, vrlo su bile sličnog i gabarita i načina kako su se nosile na toj sceni, ali, kažem, bila bi interesantna ta prepiska između Nušića i Žanke. Slutim da je ona negde bila slična, ali pošto nemamo tu prepisku, a imamo ovu, ja sam se odlučila za ovu prepisku. Ovo ćemo napisati. Dobro. Nušić. Pa jeste bilo izazovno i, ko je to rekao, Milosavljević, nije lako bilo raditi ovu predstavu, ali smo se trudili da zadovoljimo visoke kriterijume Tibora Vajde i da oživimo tu prepisku. Fali nam samo publika kao partner i nadam se da će biti dobra i večeras i u subotu i u buduće. Ja bih samo da dodam još da se zahvalim Minje Lagator koji je ovde sa nama, koju mnogo hvala, pošto sve i neiskusno neke stvari, me mnogo pomogla po te logistike i svega, ono što pozorišna predstava nosi iza, pa što ne vidi ni publika, često ne vidi ni upravnici, direktori drame i tako dalje, tako da je Minja hvala ti na svemu i ako da, Bog, sarađivat ćemo i dalje. Ovo je jedan primjer, pošto ne znam da ćemo dobiti reč, uče nismo dobiti, prošli pres, sve ovo lepo, naravno da smo srećni da postoji još jedna pozorišna scena, ako ne bi bio, jel? Ali evo na primjer, Ilić je istoričar i zna koliko su artefakte važne za neke buduće istraživače kroz 100-150 godina. Ovo je krajnji šlampav program, ne znam da ste ga pogledali. Ovde samo mi znamo, jer smo sad čuli ko je ova gospođica Marija Suda, ovde nije da ne piše lektor u predstavi. Gocine nagrade ispada da nije dobila Žan, koji je sad pomenula da nije dobila Sterinu nagradu i tako. Bilo bi jako lepo, sad kada ste na početku, imate još vremena da nove stvari uspostavite kako treba, da malo povedete računa. Evo, ako mogu ja, izvini, smita, da, izvini. U budućim istraživačima, ako ste ovdje skoro. Da, izvini. Žurim da kažem, zato što imam odgovor i ne bih voleo da ovi ljudi sada, što bi se reklo, kolokvijalno fasuju zbog toga što su... Znam, ne mislim ja da ti nekome, ti dobronamerno primećuješ stvari i u pravu si, ali ovi ljudi su, na početku je to gospodin Dimić i rekao, bili u velikom finansijskom problemu, jer je predstava rađena krajem godine, kada nije u 14. planiran projekat. Prema tome, dobiti sredstva, bilo kakva,
u ovom trenutku je epohalni uspeh, a naročito u Srbiji. Samo dozvoli, a te dve, tri rečenice će biti, ja imam primetbe još više nego ti na ovaj program, ali ne mogu da zamerim ljudima koji su imali budžet koji su imali, dobro je da su napravili i ovakav program. Srpsko narodno pozorište će napraviti adekvatan program, ne samo s ovim informacijama koje pominješ, nego i sa informacijama o kontekstu prepiske, o tome ko su akteri te prepiske i tako dalje. Ni mi, koji smo u mnogo boljoj poziciji nego ljudi koji ni iz čega prave pozorište, samo se bazirajući na nekoj tradiciji i na ogromnoj želji i potrebi, dakle ni mi koji smo profesionalno pozorište, u ovom trenutku ne bismo imali para za bolji, veći, kvalitetniji program od ovog. Samo kažem da... Znaćete dobiti. Mi smo već angažovali... Zato služi konferencija za štampu. Mi smo angažovali fotografa Branislava Lučića i pošto je to godišnjica taka, mi ćemo za sledeću četvrtu, petu, petu štampati luksuznu, za naše prilike, luksuznu, punom koloru, malu monografiju sa pravim biografijom i tako. Da vam kažem, smisla, ja kad sam video ovo kao i upraviti u Savić, ja kad nisam pao u nesvest. Ali, neću etiketirati nikoga, dobronamjerni naš Tibor je to sve osmislio, a mi to ni Gaj, ni ja nismo ni videli. U svakom slučaju ispravit ćemo, što kažemo u Savić, da sad nismo imali toliko para, štampali smo i plakat, znači, bit će. Nećemo propustiti priliku da ne iskoristi napravo na što vas. Ne, nije on, nego Tibor Vajda. Mi igramo prevo Tibora Vajda. Dobro si. Napred Smiljka. Da. I sada imamo jedan novi prevod. Svaki novi prevod u našoj maloj kulturi je uvek neki događaj. Pa, bilo bi lepo da ovde piše ko je preveo. I tako razne stvari, mislim. Ništa ja nemam prosti da cijelo stvari bilo čega, nego samo kažem da je šlabo do zla Boga. Da, nema ni što tače, milice rađene. Da lektor ima veću biografiju od Goce i od Vajde. A ne, to je tako sitan propust, za sada ispravit ćemo. To su porođene muke. I nemojte kriviti SNP, nemoj veze s ovom, zaista. Ne, to ide na račun Karloča. Dobra primetba, Smiljka, uvažavam. Ne, samo toliko... Hvala vam. Mislim, uvek smo ljudi, vidiš kako je jezik neverovatna pojava. Ne, ja vam se zahvaljujem se. Nije tačno da smo se ustremili, nego sam vrlo zahvalan što si pitala to, jer prvo znam da vrlo dobronamerna si, i drugo, dala si priliku i žaritu i meni da kažemo da smo svesni ovoga, ali u ovim okolnostima i ovo je dobro. E sad, svesni smo problema i bit će rešeno. Ali ne može da bude rešen odmah, s obzirom na to da smo trenutno datum je 18. decembra. Oprosti, popravić, očekujem od vas jedan kritiku predstave koji bih hteo da ubacim tu monografiju malo od predstave. Ja sam samo to rekao ovako. Ja znam da imate dobru glavu i možete svašta lepo reći. Kad si pominjao to jedno opšte propadanje, zaboravio si da pominješ propadanje medija. Ako se sećaš, ovaj čovjek čiji je spomenik u centru grada, u njegovo vreme koliko je bilo časopisa i novina u Novom Sadu? A koliko je sad? Nas ovdje ima čekao. Minka, mi smo u subotu u istoj to Karlovačkoj gimnaziji, slušaj me, u toj istoj prostoriji će biti premijera ove predstave, imali u subotu u organizaciji Društva novina Vojvodine okrugli sto, dakle, naučni mali o propadanju medija, izaće zbori sa tog skupa. Žao mi što nisi bio, što nisi došao, mogu se dati svoj doprinos o tome. Dakle, trudimo se i o tome nešto da kažem. A i moramo se svi dići na noge i moramo biti svi složni. A što li kažem? Samo toliko da kažem da u ovom trendu opšteg propadanja, ovo sve što fali, to je moja greška, zato što sam te poslednje noći, kada je sutra ujutro moralo da bude štampano, ja ono što sam mogao da dođem do podataka, stavio sam, a ovde su se svi zahvaljivali i svi su pričali o prijateljima i onima koji podržavaju ovaj projekat. Ja moram da spomenem upravo mog najvećeg neprijatelja u toku ovog posla, to je lektor. Marija Sudar me je terala u očaj, pošto je uzela rečenicu koju sam ja napisao i smatrao da je to fenomenalno, dakle što nije srpski. Prema tome i njih isto tako na čitačim probama,
I zato što je ovde napisala da je to verbalni teatar, i zato tu treba da bude neko ko je siguran na tom terenu, a ja apsolutno nisam. Literarni teatar, okej. Okay. Ali u svakom slučaju pričate, a to je ovde osnova i zato je trebalo ovde da bude neka osoba koja će to nama, bar meni, da pruža neku sigurnost. A za sve ovo, pošto sam umeđu vremenu intervenisao kod kapitanja, za sve te stvari koje fale, uglavnom, ja sam odgovoran, ja sam u toku jedne noći od pola 11 do pola 2 posle polnoći ovo pokušavao da... Ali velika hvala i Laslu Kapitanju koji je ovo sve radio besplatno, je li tako koliko sam ja... Da, podsjetimo, premijera je trebao biti pre 20 dana, zato je to sve bilo malo žurbe, ali sve ćemo ispraviti. Inače, pokrovitelj ove štamparije, Hlas Ludo, evo, Slovaci su nas pomogli iz Bačka Petrovca i ovako donirali ovo, kao što će donirati i tu monografiju malo bolje ovom prostoru. Hvala vam najlepše. Ukoliko imate još nekih pitanja, možete se obratiti. Ja vam se zahvaljujem što ste danas bili sa nama, pa se vidimo. Hvala vama, vrlo ste lepo. Hvala, baš ste.